Gospodo, dobro večer. Pozdravljam vas sa povodom koji smo se ovdje okupili da proslavimo 40 godina Spensa i 20 godina književnog stvaralaštva Mirke Đukić. U ovom događaju su se priključili sa svojim slikama i slikarke Nevenka Nena Rafajlović-Topić, Verica Malbašić i moja malenkost Miloš Petrov. Uz nas ovaj dan će veličati i glumci Rasko Jovanović i Jovana Knežević, muzičari Slađana Ivanišević i Miša Blizanac i violinista koga ste već čuli, Milan Milanović. Književnica Mirka Đukić je večeras na domaći. Pozivam vas da još jednom svi zajedno pozdravimo, pa ću onda ja nešto još da kažem o njenom životu i Spensu koji su tako spletom životnih okolnosti isprepletani da zaista su bliski i čine jednu blisku celinu. Njeni roditelji Svetlana, koja je bila reprezentativka one zlatne generacije rukometašica velike socijalističke federativne Jugoslavije i sportista 1977. godine
i otac koji je isto se bavio istim sportom, rukometom, Milorad koji je bio trener i direktor Vojvodine, kasnije i direktor Spensa, su se spojili. Iz njihove ljubavi je izrodila se Milka, koja je svoje prve korake i napravila ovdje na Spensu i gdje je kasnije i trenirala i sama postala reprezentativka Jugoslavije u rukometu, to jest kako se sve ovo ranije izrešavalo, kasnije Srbije i Crne Gore, i bila je zadnji kapitan te generacije rukometašica koja se tako završila. U sve to i sport koji je gledao od svojih roditelja i koji su je u svom radu obučavali, nju je zanimala i poezija, tako da je već počela pesmicama da se bavi kao djevojčica od 5 godina i kasnije sticam okolnosti su i recenzenti bili i Pero Zubac i Miša Dimitrijević i ostali, i prva nagrada je već stigla 90. godina, a već 2001. je izdala svoju prvu knjigu. Tako da sada, kako Spens slavi 40, tako i ona polovinu od njega 20 godina svog stvaralaštva. Ja vas pozivam da sada uživate slušajući i delove njenih stihova i dalje u programu. Proglašavam ovo književno veče otvoreno. Prijatno. Na večnosti. Život je nezadovoljstvo obasuto trenucima sreće, ispresrecano tugu, okićeno smehom rađanja i stvaranja, mokro od suza, umiranja i propadanja. Večno zadovoljstvo nosimo u srcu, spokojni u realnosti, spremni na igru, izazove sudbine. Samo Bog zna šta se u zemlji krije, šta nam donosi dan, šta nebom leti. Ovo zemaljske blagodeti. Čini čuda, postavlja prepreke da bi probudio veru. Čini da spoznamo da je naša duša Božji hram. Čini da shvatimo život i dospemo u raj. Živi u današnjem trenutku. Raduj se jutru. Uživaj u danu. Blaženo utoni u snove. Budi razborit, smeran, plemenit i spokojan. Mirno živi da bi otkrio tajnu večnosti. Gledaj se, Inus. Dobar dan. Daj malo gitaru tu da čujemo. Ne budeš samo da je sve priče. Igra, čestitam ti. Znači, 20 godina zaista srca. Evo da ja nešto pročitam što ona napisala, pošto to su njene misli, ono što radi i ima smisla. Želim te samo ljubiti, u tvojim očima gledati svoje. Želim te samo za sebe. Mogu mnogo da te volim, živimo u dvoje. Poljubac me tvoj uvek, bez znam se, kako bih te nazvala, večna sreća moga bića. Anđele moj mali, lepoto ljubavi. Ljubavlju pogrni me, ljubavlju dodirni me. Budi moj brod, a ja tvoja luka, kao Rima i Osijek. Vetar struji našim telima, mi jedrimo, štapajući se, strašću okupani u vrtlogu morske sove. Ljubavlju ogrni me, ljubavlju dodirni me, pogledom povedi me. Gdje mogu još? Trebaš mi kao sunce zoru, da budemo kao
jedrenjak na moru. Trebaju mi tvoje reči da me smiruju, a tvoje ruke, nežne ruke, da me miluju. Tvoje oči da me gledaju i nikom, nikom da me ne daju. Tvoje usta da me ljube, da mi se suze mi izgube. Trebaju mi oči, ali ne bilo koje, već tvoje. Zlato moje. Da li vi poštujete 10 Božjih zapovesti? Ili ste dozvolili đavolu da malčice uđe i pomuti vaš razum? Da li je neko vam slagao za sitnicu? Prevario voljeno biće? Wow! Bio gord prema majici i ocu, bio zavistan na dobrotu drugog. Da li iko dobro uobličio u loše? Ne bojte se, to je večita borba dva dela duše, rastrojstva bića, poluga u letu. Dobro ili zlo? Izbori se sa lošim, proteraj ga dobrim. Anđeo ili đavo? Razbor misli. Ugledaj put i pronađi ga u srcu. Božanstvom odiši. Mudre glave hodočasnik budi Božje staze. O nebesa, podarite snagu. O utvare u tami, oganj nek vas zapali. Gledajte istini u oči, poštujte Boga. Bog prašta grehe pokajnika. Borba dobra nek pobedi i spasenje duši podari. Šetaš mojim mislima i budiš moju mašnicu vatru koja gori. Samo sa tebe kad si tu, da se istopiš od nežnih poljubaca tih, da ne znaš gde si. I da živiš magiju ljubavi, dodirneš nebo, osetiš raj i potrčiš meni u zagradi. Ne daju mi drugoga da ljubim. Ne daju. Ne daju mi glava da drugoga da mislim. Ne daju mi oči drugoga da gledam. Ne daju mi ruke drugom da se predam. Ne daju mi noći da s tebe da zaspim. Od tebe ne znam gde sam. Stalo ne bi kasno. Ne daju mi srce bez tebe da živim. Ko, da li ću ikad da se smijem? Od ljubavi žarke ja ću da izgorim. Poželim da te ne volim, ali ipak te volim. Ne mogu. Ne mogu ja bez tebe više. Srce bez tebe ne može da diše. Živeli su nikom krivi,
uzvišnjeg Boga i hrani i brani. Ali jedne tihe noći, o, unoh se probudi, probudi ga teški uzdah, izvedinih grudi. Starac beše na umoru, alo još ovo reče, uzmi sinko ove gusle koje srpski je. Uzmi čedo ove gusle koje tužno je če. Život peva i srpskom rodu, da srpskog starca čisti duh izađe. Iz guslara sedog starca čisti pravo sebi samo da objasnim. Ja pravam zabranjene srpske pesme kroz istoriju, da ovo je pesma iz 1492. godine. Ovaj tekst sa srpsko-slovenskog je preveo patrijarh Pavle pre 30 godina i ja sam dobio da ga pevam. Ne peva se često i delo je profano i delo je dosadno. Pesma je jedna od najstarijih da bi u srpskim pesama koje imamo kod nas sačuva. Evo, čisto da znate neko da znači kupa. Danas je godišnjica ustanka, po želji naše domaćice, pesma u tom duhu. Ja, od domaćina, kako bi da rakija od... Da, od domaćice pesma. Šumadio, šumovita, ti si naša dika, ti si bila i ostaješ zemlja ustanika. Karađorđe Šumadio Srbe je zakleo i sa njima u Topoli ustanak počeo. I Miloš je u Takovu baš
naš na praznik cveti, otpočeo novu borbu za Srbe osveti, a Draža je s Ravne gore, šuma niskog cveta, uzviknuo celom svetu sloboda je sveta, a Draža je s Ravne gore, šuma niskog cveta, uzviknuo celom svetu sloboda je sveta. Ostajem vam dužna jedno kratko objašnjenje. Naime, ja poznajem porodicu Đukić od svoje 10. godine. Imala sam čast da moj dragi trener, profesor Milorad Đukić, bude sa mnom u moje 10. godine. Bio je trener moje majci, naše majke su se družile, odrastale zajedno. I zaista, pa je, daj da kažem, bitan lik u njihovoj porodici je njihova baka i ovo će biti upomen dragoj baki Milici. Našem najvećem prijatelju, životnom učitelju, poštovanoj i miloj baki Milici, koja nas je pazila od kolevke i prošla sa nama sve segmente našeg detinjstva, kao naš dragulj sa večnom zahvalnošću. To je samo delić koji zaslužuješ, jer reči ne govore koliko smo te voleli. Neka Gospod Bog uspokoji smirenu i dobru dušu tvoju i podari ti večni spokoj. U ime svih koji su te voleli i poštovali, znaj da ćeš večno živeti u nama i da će plamen tvoje duše večno sijati, činiti nas srećnim i ponosnim što smo te imali. Znamo da nas srećne i spokojna gledaš s neba. Obasijavaš naše životne puteve i smešiš se s neba sa svakim sunčanim danom našem uspehu. Plačaš sa nama uz kišu. Ulivaš nam snagu za borbu u zoru. Raduješ se uz sneg i sunce kad nas vidiš zdrave i vesele, a uz mesečinu vodiš nas ka večnom Božije blagoslovu. Prava ljubav je stvar uverenja, kako mi zamišljamo ono što želimo, u šta verujemo, kaže Milka. Ono čemu mislimo, to nam se dešava. Ljubav je snaga vere, a brak ljubav je prisutna, samo je pitanje hrabrosti, da li smo spremni da je delimo. Ljubav je pozitivan elektroimpuls. Razumevanje različitosti, želja, put je uspeh. Vremenom se menjamo, napredujemo, jer proces razvoja traje celog života. Tako se naše želje menjaju. Ako kroz taj proces razvoja i rada na sebi prolazimo zajedno, iskreno i predano, i razumemo potrebe drugog, naš odnos će trajati. A pravi odnos je onaj u kome dvoje ljudi u svom duhovnom razvoju zajedno koračaju, bez obzira na sve okolnosti sudbi. Da, prava ljubav je samo ona sa kojom trajamo, jer upravo plamen koji večno gori je pravi. Pravi. E sad jedan mali detalj, naime Mima je meni bila kapitel, pa dobrih 6-7 godina, nije bilo lako, molim, nije bilo lako, ali ono što je bilo interesantno je to da Mima nikad nije dozvoljavala ekipi da kljokne, što bi rekli, kada bi gubili po 20 razlike. Mima bi onako, bez, da kažem, nekog onako tuge, razmišljanja, ona bi uzela tu loptu, zatrčala se, pa šta bude.
I čisto se toga setim u životu. I to mi se onako dopada, taj entuzijazam da pošto poto pobedi, pa šta bude. Nezadovoljstvo. Nemamo pravo svoje nezadovoljstvo prenositi na nama drage osobe. Time ugrožavamo sopstvenu sreću. Svoj bes, ironiju, tugu, izgubljenu bitku ne prenosimo nezadovoljstvom i drskošću nepromišljenim delima na bližnje. Rane vremenom zarastu, ali postanu ožiljak i večno ostaju loše sećanje u srcu voljenih. Zato ne dozvolite da pate. Prevaziđite problem, realno sagledavajte pobede, trijumfe, poraze, oduševljenja, sreću, radost, malodušnost. Koračujući ka pobedi, postanite svesni da ste prebrodili strahove koji su vas kočili da idete napred. Nek ti svaki trenutak prođe uz osmeh. Sprvi slučaj zrak, baš je ti moj poljubac. Život je prekrasan. Sreća se krije u ljubavi prema bližnjima i samom sebi. Čovjek se ne može promeniti u suštinu. Zato treba gledati suštinu. Ja u stihovima uživam kada pišem. Osjećam se kao kad vodim ljubav, mnogo dobro. Poezija je neraskidivi deo mene, moj život, jel? Poznajte sebe i promenite život. Mi uvek poslednji shvatimo šta nam se dešava. Uz dobro zdravlje i ljubav, čovek je srećan. Sve ostalo dođe i prođe, ali najveći uspeh ništa ne vredi bez toga. Isto iskoristiti priliku da kažem da ne smem da kažem koliko godina se poznajemo. Negde se prepličemo kroz ceo život od manjih nogu, na više 30 godina. I komšinice smo i školske drugarice i kroz fakultete smo se i družile i sarađivale i izuzetno mi je zadovoljstvo. I kada me je pozvala da danas ja budem deo ovog njenog divnog dana i kada je rekla koliko je to godina, zapitala sam se. I zaista, ja uvek volim nju da spomenem kao nekog ko je zaista žena inspiracija, nepresušna. Kad se čita njena biografija, mora da se sedne jer to potraje ovako. I zaista impozanto i uvek me pitaju prijatelji pa kada je ona sve to mogla da stigne sa toliko malo godina, ali eto, sve se može kad se voli i kad se hoće, tako je. Hvala, sad ćemo se, molim te pridrži samo za očama. Ja, ovo je bilo fantastično, divno, divno. A sada je jedna pesma po mom izboru. Ja sam se izborila da je večeras pročitam, zato što smatram da Mima ne postoji bez cice. I one su za mene uvek bile u paru kao blizanci. Ja nikada nigde nisam mogla da razdvojim. I one su za mene kao bukvalno onako jedna ozbiljna vojska i drugarice koja znam da ću uvek imati do kraja života, one će imati mene. Cica. Mala princeza Cica zaljubila se u princa. A princ kad je čuo, u nju se zaljubio. Bila je to ljubav velika ko kula. Velika je ljubav ta, rekla je kraljica. Cica beše lepotica prava,
plavog oka, pogled bistar, kosa crna, osmehnija. Naša cica postala je kraljica. Kraljice lepše nema na svetu celom, a ni dalje. Sad će deca da se rode i kralj da priredi velike gozbe. Prelepa lepotica cica, plavog oka, žena kralja najlepšega i bez mana. Jedna pesma koja je obeležila naše detinjstvo u kampu Rastimo. Sad ja ne znam koliko vi znate, ali rukomet bez kampa Rastimo ne ide. I svako ko je bio uključen u rukomet i prosto želeo da napreduje, želeo je da ide tri smene na kamp, a ne samo jedna. To je ono što svi znamo. To je ono gde je deci lepo, gde se vole i raduju. Iz radosti i iz tuge i po koju suzu puste, to kad nas Đuka tera da pumpamo u hodniku. Tu se zaljube, tu dožive lepe snove, tu nauče mnoge fore, od rukometa igre prave, koju igraju samo pametne i lepe glave. Pa sve do one igre čudne, u kojoj deca podvodne jezike uče i striču na tenane i sa jedne i sa druge strane. O, ona divna leta, o, ona drugarstva lepa, o one divne finte, o sve ono što ostaje u nama. Od početka pa do kraja, kamp Rastimo bez zaborava. Kopajte po svojoj duši i iznenadit ćete se onim što ćete otkriti. Kakvo bogatstvo se krije u vama. A vi ste od toga bežali, tražeći ga na drugom mjestu. Čovjek mora da pobedi samog sebe. Tek kad se izdignete iza sobstvenog intelekta, otkrićete tajnu koliko ste jaki i nemoguće tada postajete ili postajete moguće. Igrajte se sa sobstvenom dušom i čuda će vam se dešavati svaki dan. Nemojte idealizovati ljude, onda vam se neće desiti da se razočarate. To je mnogo dobro. Uživajte u njihove različitosti i shvatite da je samo Bog savršen i da smo svi negde lenji. Zato takve ljude prihvatite. Težite da kod sebe iskorenite lenjost. Na taj način težit ćemo celini, postajati svetli i srećni. Tačno? Ja ću pregaziti, otpevaću jednu pesmu koja misli da prilazi ovome i želim da ti želim još jedno 4-5 puta po 20 godina uspešno do ovog svega. Meni je velika čast, ovoj generacije meni je bila najdraža, jer to je moja prva generacija koja se ja predao istoriju. Moj profesor istorije. Ja sam se odazvao baš iz tog razloga. Ja kažem još tako ću na ljubavnu poeziju, potpuno sam tematski promašaj. Mi profesori smo izgleda često neki promašaj. Ali mi nismo nesvaćeni. Postoje generacije koje su nas shvatili, nadam se da smo ostali upamćeni. Ja sam ponosan na ovu generaciju, je stvarno bilo tu jako dobrih, jako uspešnih mladih ljudi, i dalje ste mladi ljudi. Još uvek ja imam brojku koju ne imate. Jedna divna pesma koju ja volim, ja verujem da ćete vi voliti. Sa noć se da sa noć pija vino le solzi krijam srce s tega, no od ljubav ne sebega, no od ljubav ne
sum pile. Jast biletna, da sum vetre. Bite sretna, no daleku ti si. I ona je bila prvo na nemačkom napisana. I onda su njega Nemci se odrekli i on je postao Srbin i postao pravoslavac i napravio nešto za srpski narod što bi danas ne umemo verovatno da cenimo dovoljno. Ali on se odrekao svega svoga i shvatio da je srpskom narodu velika blago, velika duša, veliko srce. I što više nalazim pesama ovoga tipa, a našao sam i negde oko 800, koje su zabranjeni nikad pevane u današnje vreme, čuli ste malo pre Guslara, znači nemam nikakvu nacionalističku četničku, pogotovo varijantu, pre 500 godina su stigli da budemo četnici. Ima divnu priču. Ima divnu priču, ima lepu tradiciju, nikad nismo bili ni surovi, ni naprasiti, ni bezobrazni, ni bilo šta. Čućete, poslušajte tekstove i rime koje je čovjek napisao i ne mislim da treba da je pevao, prosto, evo, pogledam ti pesmu, još nikad ne čuli. Da znaš. Mlada srpkinja. Pa mi si savremena društva.
ja sam mlada Srpkinja, Milko me zovu, imam drugu Srpkinju, Anku Kumovu, imam dragog vojina, srpskog sina Srbina, lepo krasnog Srbina, pravog Srbina, lepo krasnog Srbina, pravog Srbina. Mati mi je Srpkinja, srpskog oca ti, oca si mi dojila, srpska majko ti. Srb, Srbina roditi, srpska si sad dojiti, mora novog Srbina, pravog Srbina, mora novog Srbina, pravog Srbina. Ja ću mladom Srbinu srpče roditi, srpskim ću ga Srbina mlekom dojiti, neka i on srpstvu da novog opet Srbina, lepo krasnog Srbina, pravog Srbina, lepo krasnog Srbina, pravog Srbina. Volem jednog Srbina, nek tuj ceo svet, makar da ga odeva zlato i skerlet, i kad budem umreti, čer ću svoju zakleti, neka ljubi Srbina, pravog Srbina, neka ljubi Srbina, pravog Srbina. Pa nema mi ja reći, obično me na ljubavnu poeziju ne zovu srpski pesnik. Ja sam inače ovdje snimio moj prvi album srpskih pesama u svom trošku, pošto država nije htjela, niko nije bilo interesantno, i napravio sam ju u džezu, ono su mi rekli što nije tamburaško, pa ne ide. Ne ide za 100 evra, a i sljedeću pesmu, pa ne, ove pesme nemaju, za mene nemaju cenu, prosto imaju toliko dubinsku cenu za nas kao postojatelji, kao neki normalni ljudi, ja stvarno mislim da su mi neki normalni ljudi. To što se malo opijemo nedeljom ili za srpsku novu godinu, pa malo pravimo karambol, pa nek nas izdrže ta dva puta. Nije tako strašno. Još jednu ti pesmu pokrenu koju ja mnogo volim i u kome, ja mislim, i vi svi volite ovo što mi ovdje živimo u Vojvodini, u Novom Sadu. Ja volim da sam iz Novog Sada, jako, jako prija. Eto sam izbjeglica iz Čuruga, ali nekako se ne napala. Život se često sa mnom poigra, ili dizgin otme ko atu česama, pa teškim drumom digod odjuri i kola vuče dok se ne umori. Omislim nekad, ma da li sam izgubljen, i vidim Bačku, Banat, vidim Srem, tu je moja Tisa, tu je i moj dom. Ovdje sam rođen, ja sam tu na svom, mada se nebo i zemlja okrene. Ovdje sam rođen i nigde ne idem, ovdje su davno moji dedovi, bez krajnje nive orali, moju ću decu i ja učini, kako te treba čuvati, ko što je mene, moj baba nekada, Vojvodino moja jedina. Ponekad zimi, kad sneg sve zameni, i nebo mesec, ko fenjer ufali, širom se Dunav, ko mače proteže, pa sanke jure i pogled doseže. A ni sam ne znam gdje će zastati, mogu nas na kraj sveta voditi, mogu me teškim lancem vezati, ja ću se uvek ovdje vratiti, mada se nebo i zemlja okreni. Ovdje sam rođen i nigde ne idem, ovdje su davno moji dedovi, bez krajne njive orali, moj.
moja rođena. Mogu ja neku pratnju? Nekako mi se bez toga ne ide. Za muškarce ne postoji savršena žena. Jer kada ljube žene sa vrlinama, oni se okreću za vršavicama. I obrnuto, vole plavušu, a palih crnka. Oni su večni dječaci. Kod njih je stalan kontrast u glavi. Idealna žena im je pokorna gejša, ali posle određenog vremena i to dosadi. Pa hoće nešto drugačije. Nezavisnu ženu, ravnopravnu sebi. Kod njih u glavi uvijek vlada protivrečnost i potpuna neizvesnost. Mi postavljamo pitanja, oni traže odgovore. Mi se predajemo da bi dobili ljubav, a oni daju ljubav da bi dobili seks. Muškarac ne zna da se potpuno preda kao žena. On uživa da prima, a žena da daje ljubav. Da biste mlade dame bile srećne, sledite sebe, svoje snove. Sreću tražite u sebi. Budite ispunjene i zadovoljne sobom, zaronite duboko u tajne sopstvene ličnosti. Verujte mi, iznenadit ćete se kada otkrijete kakvo blago se krije u vama, kakva snaga, koliko ste jake, moćne, a da to niste znali. Prionite na posao, jer vladati muškarce možete tek kad savladate sve svoje slabosti. Oslobodite se predrasuda, živite slobodno. Tek tada postajete srećni, jer sreća se krije u vama. Pobjeda dolazi kada pobedite sebe, kad nadjačate sebe. Budite zadovoljni sobom. Plenite pogledom, prelepim osmehom, uzdignute glave, lepog držanja. Nek pozitivna energija bude način na koji živite. Radite se svakom trenutku. Dovoljan razlog za smeh je to što ste živi. Muškarci dođu i prođu. Samo samostalna dama, srećna je žena. Na kraju čovjek ostaje sam. Da biste bile srećne bake, živite ispunjene živote. Kad ste zadovoljne sobom, tad ste neodoljive. Sve možete da osvojite. Ne tražite u muškarcu vašu sreću. Jer ona se krije u vama. Bravo. Gde su nestali vitezovi? Nekada su muškarci bili časni, hrabri, dostojanstveni. Zato se ne čudite i ne kudite žene. Nisu one krive što su umjesto vitezova dobile prevarante koji pričaju o časti, a u sebi nemaju moralu. Mila, gdje su nestali vitezovi? Zapitajte se. Kad sljedeći put krenete da olajavate žene, ugrizite se za jezik. Jer vi ste krivi što su umrli vitezovi. Od dana žene su se pretvorile u muškarce koji se bore za živote svoje dece. Tražite one loše preljubnice da zadovolje vaše fantazije. Kako vas bre nije sramoto? Vaše ikone postale su glavne zvezde Moulin Rouge. Iste one koje behu spaljivane u prošlim vremenima postale su vaše dobre vile. Glumite svoje živote, skrivate se u svojoj ljušturi. Hrabri, moralni, časni bili su vitezovi. Zato, dragi muškarci, ne krivite nas, nego se dobro zapitajte gdje su nestali vitezovi. Hvala vam svima. Prevashodno se zahvaljam divnim slikarkama i slikaru što su mi me ugostili večeras ovdje. Zahvaljujem se Spensu, mojoj izdavačkoj kući,
mojim roditeljima, moje sestri i ovim divnim ljudima koji su večeras govorili. Slađa je moja prijateljica od ranog detinjstva i uvek volim da nastupam sa njom, nevezano da li je književnost, sport, umetnost, uvek smo zajedno i hvala ti. Rasko je neko, pa s kim skoro već 15 godina divno sarađujem, nekoga ga volim kao glumca, nekoga ga volim kao čoveka i hvala ti. Jona i ja se družimo više od 25 godina. Ti ćuti, Mima ćuti. Nas dve smo zajedno igrali rukomet, futbal, spremala se za glumu, prošla sve životne radosti i na kraju sada, evo moram da kažem, sa radošću sam sa Jonom dočekala Uskrs u manastiru Komin, ali da kažem zašto su vaše pesme tako lepe. Čurug je moj najlepši zvon. Najveće zvono i najlepše zvono. Zvoni onda mi svi znamo kako je dobro. Hvala Miše Blizancu Prevashodno zato što me on učio istoriju. Meni je čast što je tu moj profesor i uvek se rado vraćam u osnovnu školu i zahvalna sam moj profesor istorije, moje učiteljici, moje razredne profesorke srpskog Verici Gavrilović. Oni su uticali na to što danas slavim 20 godina. Hvala vam svima. Najaviti divnog violinistu, Milana Milanovića, Milanovića. I volala bih da zajedno dve pesme. Može? Može. Teško je da shvatiš, moraš da patiš. Posle sunca dolazi kiša. Kiša prohladno i opet ponovno. Prolaze godine, srećni dan, tuga, radost, posle bude kasno, jer postane kristalno jasno. Greh čoveka namuči, ali još više namuči. I tako. Sve se kroji da se dobra komedija stroji, stoga se izrugivaju, bocaju, tako prebrzo obrce pravi. Sve se pretvori u jednu pesmu. Jeci srce. Tuga nastaje, tragedija postaje. Neizvesnosti lišavamo se mi zbog razočarenja. Ali tu sreće nema. Svima je dato pravo da dignu tužbu, ali ne i da ostanu u blagoslovu sa njom. Ne primam na sebe teretaj, jer ismevati se s njom ne mogu. Ne zaluđuj se lažnim zakletvama, jer ta plitkost obuhvata nema. Lažno je poput bezličnog. Pogled dole, glavu gore. Blagoslovena. U spokoju živim ni malo neprikladnije od sebe u suštini. Istinu, dobro se hvali i još izdobe boriti da nešto ima svoju hvalu. Niti sam dovoljno dobra, niti me dovoljno hvale, ali sam prosjek za hvalu da možem. Pseniću vas svom ličnošću. Nalaže vam u ime ljubavi, volite ljude. Ma koliko bi volali mene, volite ljude. Ma koja žena ume da voli, ma ko muškarci, da sam muško. Ljubio bih sve žene koje me privukle svojim držanima, koje lepo mišu i plenu. Siguran sam da nekolicina ne bi odbila moj ponud. Ali ja sam žensko. Ne stidim se toga, svih se ženskih i budalosti stvorenja koja kleče i služu u ratu, umjesto da vole u miru, umjesto da budu ljubav. Naša tijela nisu otporna na glupost, nismo meke i glatke kože. Moje srce je odnosno s podošnošću i svoje žene nikada neću kriti, glasno ću reći, volim te. Ova zakletva ne zaslužuje hvalu, ona je deo moga bića, bila nakaza, bila božanske lepote, bila luda ili mudra. Čudo meni biće ista, to je napadan zanat. Znaju ga neki mudraci, a opet nekad ga odlično koriste ludaci.
Ludosti su na mestu kad ih pametni iskažu, a pamet, pamet je ludost mudrog. Verujući u Boga, dočekajmo kraj. Nada u život, daj ne večnosti. I sada ćemo još jednu ljubavnu pesmu. Zvezdanog neba i više strasti nego što školjki u mov. Duga u koju si utkao boje i svetlosti. Moje telo zasijalo mi kao sunce, ogledajući se u dubini tvojih očiju. U tvome se naručju osjećam kao boginja, koju ni jedna žena nije ravna. Dahom svojim nosiš me u čarobne visine, dok se telo stapa sa tvojim, tako da i morski puževi. I sve ptičice i ribe čuju jačinu mog pohoda od krika. Duboka strast. Jedino tebi uspeva iznova i iznova da me osvajaš, u najčudnijim okolnostima, u najčudnijem trenutku. Jedino tebi uspelo je moju dušu nazvati. Zahvaljujem i volela bih i da ostanete na koktelu, da se poslužite i hvala vam svima što ste bili prisutni. Na sve čuvam, mili Bog i Hristos Voskrse.